se napere, on onda neće niko da se pomiri. Zapni, Petri, zapni! Bravo, majstvo! Ovo je stvarno top stvar. Daj ga što rao, tvoj. Kako ne bi čovjek? Potređe se na kuzu. Ivan moj napali je na trčanje. Možete samo u stranu malo, samo malo u stranu. Malo, malo. Može u stranu, samo se pomirite. Bravo, Miki, bravo, Miki, Munjo. Bravo, Munjo. Vele, bravo. Yeah, I'm down with them.
Društvo, imate ovdje, gospodinu je rođendan, donio je mimoze, ko hoće malo da uzme, da ima je vamo kolača. Jedan izvrstan domaći kolač. Ali se nemojte mnogo zadržavati ovdje. Tu ima soka, sad će donesi. Već jedno ranije dolazila policija, tako da ono, tu da se malo. Hvala na druženju. Raširite se. Evgen Popo, ti prevodiš ruski, vidio sam. Da. Na televiziji sam te čuo tvoje glavu. Da, ja, sve razumele. Svi znamo. Bolje na mene uvo. Ubači muzik! Bravo! Kako čita, nema danas greški. Gleda, danas prije puta sam ajmo! Bravo!
Bravo Boris, dobro vrijeme. Kako nije dobro? Hoćemo samo brzo morati, znači ako najde policija, stvarno se treba, ali baš ja ću da se maknem, neko ljudi uzima. Samo neki do auta. Ajde brže samo, nemoj da se grupi sad. Pita. Ićemo malo da trčimo džeperica. Ićemo malo da trčimo na dva kruga. Hajde. Idemo sad bako. Hajde. Hajde se sa mjestom predim. Grećete sredim. Boki, idemo malo, idemo da trčimo malo 2 23. Hajde. Može vamo u kantu, daj taj. Ja sam rekord.